Osnovna škola Sveti Sava zajedno sa grupom MOST i Nacionalnom asocijacijom roditelja i nastavnika Srbije, a u saradnji sa Fondom za otvoreno društvo i Ministarstvom prosvete, odabrana je kao jedna od 10 škola u Srbiji. Ipak je to velika čast, u kojoj će se sprovoditi ove školske godine projekat unapređivanje kvaliteta i pravednosti nastave na daljinu. Tako da smo škola koja je morala da vodi računa i o tome da nastava na daljinu bude što kvalitetnija, jer će naši primeri iz prakse služiti u buduće za celu državu Srbiju i bit će jako zastupljeni. Cilj ovog projekta jeste dostupnost i kvalitetna nastava na daljinu za svako dete i unapređenje kompetencija nastavnika, znači i nastavnici moraju u našoj školi više da znaju nego u drugim školama u vezi sa nastavom na daljinu, tako da je i to doprinelo toj rotaciji. Mislim da smo učinili pravu stvar, tim za obezbeđivanje kvaliteta nastave je podržao to moje razmišljanje, zajedno smo došli do ideje da zbog toga što ipak se sada nastava u osnovnoj školi, u matičnoj školi, deli na grupe. Sva odeljenja od prvog do osmog razreda delimo na po dve grupe, dok će u izdvojenim odeljenjima nastava se izvoditi u jednoj grupi i teći će po normalnom rasporedu samo sa skraćenim časovima, dok će u matičnoj školi biti zastupljen osnovni model učenja u mlađim razredima, u prvom ciklusu. To znači da će odeljenja biti podeljena na dve grupe. Postojaće mogućnost, još uvek se to razrađuje, operativni plan je predat, prvu grupu će raditi učitelj, to je polovina odeljenja, i sa drugom grupom će prve časove nastaviti učitelj, dok postoji mogućnost da za pojedine časove veština, ukoliko ima neraspoređenih nastavnika likovne muzičke kulture ili učitelja koji su tehnološki više, da drže časove veština, dok će nastavnik stranog jezika držati u prvoj grupi dva časa nedeljno, strani jezik u drugoj grupi jedan, takođe izborni predmet će se poštovati, realizovat će se u prvoj grupi, u drugoj će biti online. Deca čiji se roditelji izjasne za online nastavu takođe neće pohađati nastavu, ali će učitelj biti dužan da, sem što ih upućuje na nastavu koja će se odvijati preko RTS-a i platforme RTS Planeta, moraće da dostavlja materijale i da drži časove i individualne konsultacije, a i grupno objašnjavanje za sve ono što deci nije jasno. Tako da je to veliko opterećenje za sve ljude, to bi bilo negde možda 7-8 časova dnevno, to je do 6 časova efektivno rada u školi, plus rad pripremi kod kuće, plus online. Znate da to što, bez obzira da li mi rekli pola sata ili sat online se radi, da i učenici i njihovi roditelji postavljaju pitanja celog dana i cele noći, kad god budu u prilici da vide nešto, jer i oni zbog svojih poslova, odlazaka, zbog toga što imaju više dece, a manjak digitalnih sredstava, ne mogu u isto vreme da prate i na pravi način online nastavu. Tako da je zaista to jedan veliki pritisak i veliki rad za sve ljude, a kamoli za one koji su malo ozbiljnim godinama. Iz svih tih razloga, a naravno gledali smo i to kako su nam učitelji osposobljeni za online nastavu, doneli smo odluku u interesu svih, u interesu pre svega dece i u interesu učitelja.
Naši stari učitelji su izuzetno dobri metodičari, izuzetno dobri učitelji koje ja izuzetno cenim. I siguran sam da će ti učitelji koji sada trenutno ne rade u centralnoj školi izuzetno doprineti na tome da u selima i u izdvojenim odeljenjima gde se neposredno radi i gde će se verovatno neposredno raditi mnogo duže nego u centralnim školama, doprineti mnogo većem uspehu tih učenika i to će biti još jedan plus za našu školu. Kada imate učitelja sa iskustvom i kada on priđe i toj deci koja su manje više i socijalno zapuštena u tim selima, nemaju dovoljno sadržaja, ni kulturnih, niti bilo kakvih drugih, mislim da će rad učitelja koji su iskusni sa njima mnogo doprineti njihovom boljem socijalnom razvijanju i boljem uspehu u budućnosti i u školi i u daljem školovanju.